Pre mnogo godina živeo je neki car koji je toliko voleo lepa i nova odela da je sav novac trošio da bi uvek lepo izgledao. Kad bi neko upitao gde je car, odgovor je bio: car je u svojoj garderobi. Jednoga dana u prestonicu su stigle dve varalice. Predstavili su se kao tkači, rekli su: mi možemo izatkati najlepšu tkaninu sa prekrasnim šarama, neobičnu tkaninu koju ne može svako da vidi. Mogu je videti samo mudri i vrlo pametni ljudi. Ako je neko glup, tkaninu neće videti. To bi bilo divno delo za mene, pomisli car. Kad bih ga obukao, saznao bih koji su ljudi u mojoj carevini pametni i koji zaslužuju moje poverenje. Da, odmah treba takvu tkaninu izatkati. Car je dao tkačima veliku kaparu da započnu posao. Oni su namestili dva razboja. Svakome ko bi ih video, činilo se da rade, da čunak sa koncem leti sa jedne na drugu stranu razboja. Ali na razboju nije bilo ničega. Hteo bih da znam koliko je već izatkano, poželeo je car. Zato je poslao svog starog, mudrog ministra. Starac je otišao u radionicu, pogledao razboj i prepao se. Ja ništa ne vidim. Zar sam toliko glup? Pomisli ministar, ali ne reče ništa. Tkači mu pritrčaše, prihvatiše ga za ruke i dovedoše do razboja. Pogledajte kako je divna tkanina, pa ove boje divno će pristajati uz carevo lice. O, divno je, vrlo lepo, promuca stari ministar. Ovakva šara, ovakve boje, reći ću caru da mi se neobično sviđaju. To nam je milo, poklonila su se oba tkača. Zatim su pokazali boje i objasnili kako izgledaju šare. Stari ministar je pažljivo slušao da bi mogao caru reći kako tkanina izgleda. Vreme je odmicalo. Car je uskoro poslao jednog od svojih dobroćudnih činovnika da vidi kako napreduje tkanje. Glupav valjda nisam, pomislio je činovnik kad je ugledao prazan razvoj. Ali ko zna, možda ipak nisam sasvim sposoban za dužnost koju vršim u carevom dvoru. Ipak, ništa neću reći. Kad je stari ministar video tkaninu, ko može da tvrdi da je i ja nisam video? Uskoro je i sam car poželeo da vidi tkaninu. Krenuo je u pratnji svoje svite. Tkači su radili s petnih žila, ali bez konca i vlakana. Neka samo vaše veličanstvo izvoli, neka se divi ovim bojama i šarama, povikaše tkači, pokazujući na razvoj. Ja uopšte ništa ne vidim. Zar sam ja, car, tako glup? To ne smem reći. A, sasvim je lepo, glasno reče car. Naravno, i meni se neobično sviđa, klimnu car glavom posmatrajući razvoj. Vrlo je lepo, povikali su dvorjani. Posavetovali su cara da od ove divne materije skroji novo odelo i da ga obuče na svečanosti koja će uskoro da se održi u gradu. Car je odlikao tkače ordenom i visokom titulom dvorskih tkača. Dao im je punu kesu zlatnika i draguja. Uoči dana kada je trebalo da se održi svečanost, tkači su postali i krojači. Zapalili su preko 16 debelih sveća, uzeli su velike makaze, mnogo igala, naprstaka, šili su i krojili. Svi koji su ih posmatrali, lepo su vidjeli kako kroje tkaninu, prošivaju, nameštaju, kragnu rukave. Ujutru je došao i car. Evo pantalona, povikao je prvi tkač. Evo kaputa, uzviknuje drugi tkač. A ovo je ogrtač. Raširila su obojica nešto po širokom stolu. Sve je lako kao paučina. Neka vaše carsko veličanstvo izvoli da skine staro odelo, da bismo mu pomogli da obuče ovo novo. Car nije čekao da ga dva puta zamoli.
prepustio se tkačima da ga svlače i oblače. Okretao se pred ogledalom, bulje u sebe, ali nije mogao da primeti ni pantalone, ni kaput. Kako vam divno stoji, povikali su tkači, povikali su i dvorjani. Pred kućom su čekali ljudi u povorci. Nosili su baldahin, ispod koga je išao car u novom odelu. Zar mi odelo ne stoji dobro? Upitao je prisutne. Divno je, divno je, divno je. Čulo se sa svih strana. Dvorjani, određeni da nose plašt, ispružili su ruke kao da će nešto da dignu sa zemlje. To nešto su podigli i poneli. Povorka je krenula, krenuo je i car kroz grad. Kako je divno carevo odelo, vikali su građani. Kako nas je divan plašt za care, vikale su građanke. Kako je sve lepo sašiveno, čuli su se uzvici. Niko nije hteo da pokaže da je glup, jer ne vidi ništa. Ua, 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 pa car nema ništa na sebi. Začu se jedan smeo, detinji glas. Pogledaše se građane, zgledaše se građanke. To je reklo dete, to je detinji glas. Pa car nema ništa na sebi. Povika na jednom sav narod. To je zavoljeno car, jer je njemu samom izgledalo da narod ima pravo. Ali je ipak carski pomislio. Sada ne pomaže ništa. Moram hrabro izdržati do kraja.